prvi sistem daljinskog grejanja na hidrogeotermalnoj energiji u našoj zemlji, od ove grejne sezone funkcioniše u Bogatiću. Potencijali prirodnog blaga, 3,5 decenije nakon otkrivanja, konačno su stavljeni u korišćenje, ali ih je ostalo još za upotrebu. Na ovu temu razgovarali smo sa profesorom doktorom Dejanom Milenićem sa Rudarsko-geološkog fakulteta i predsjednikom opštine Bogatić, Nenadom Beserovcem. Kako ste zadovoljni, počela je grejna sezona pre 2 meseca, prvi rezultati, prvo očekivanje? Da, pa pravo da vam kažem, prvo smo se uplašili, dok su oni topli meseci bili, septembar i oktobar, jer su bili, temperature su bile iznad proseka, jer sada već više nemamo strah od toplote. Zaista, prvo ova 2 meseca, pošto su bile visoke temperature, u školi je bilo jako vruće. Tako da smo morali da provetravamo prozore, da gasimo pumpu u nekim slučajima da bi održali neku normalnu temperaturu. Sad sa ovim malim, da kažemo, zahlađenjem imamo, pošto sam ja geograf, da se izrazi geografski pravo, umerenu kontinentalnu klimu u učionicama. A i opet sa gašenjem ovih pumpi. A u narednim, verovatno, kad dođu hladnije, odnosno niže temperature, sigurno će ovaj sistem da funkcioniše. S obzirom na temperaturu koju smo imali do pre par dana u sistemu samom, i onda sudeći po tome, ja mislim da nikakvih problema neće biti čak i na najnižim temperaturama, kad bude, recimo, ispod -10 i tako. Sad opet škola izolovana sa ovom temperaturom koju imamo, neće biti problema sigurno, a to opet vidjet ćemo. Kad se radi u Evropskoj uniji, oni i 10% kad smanje potrošnju nekog fosilnog primarnog energenta, pa pevaju. A kamo li ovde da mi možda možemo ići na 80, 90, možda, kažem, u dobro izolovanim objektima i potpunu substituciju. I to je ono što je zapravo bila ideja od samog početka. To što imamo 35 godina i što teče tako što su profesori, moji profesora nekad to projektovali, zapravo privedemo nameni. Jer je, malo pre sam pričao u poslednici, relativno jednostavan sistem. Te cene instalacija i izvođenja, ja mislim da već za 5 do 7 godina će povrat u odnosu na količine uglja, mazuta ili šta je korišćeno. Tako da, u tom smislu mi je vrlo drago, posebno novembar, sad već pričamo o hladnoći, mislim da se trenutno isporučuje i ispod 40% od ukupno raspoložive energije, tako da sasvim sigurno ima prostora za i daleko, daleko hladnije temperature, tako je. Ali ono što mi zapravo sada hoćemo je i faza 2 i što sam predložio i rukovodstvu i opštine i svima na tom danu opštine, zapravo da mi imamo još jedan bunar koji je još većeg potencijala, tako da zapravo idemo u 2 neka pravca dalje. Sa ovom vodom mi ovde i dalje imamo tih 20 litara u sekundi, sad sa 54 stepena, ne više sa 72, ali ta 54 stepena su više nego dovoljna da i ceo dom zdravlja zagrejemo i sve ostale objekte koji su nam na liniji dalje tamo ka ispustu, a da onda zapravo onaj BB2 bude za pravu, odnosno za geotoplanu zatvorenog tipa, da zapravo ceo grad Bogatić postane u toj veličini verovatno drugi u Evropi, tek koji će imati potpuno pokriveno grejanje iz geotermalnih resursa. Mi smo toga, ne znam, Segedin trećinu se greje, čitav niz gradova, preko 200 gradova u Evropi koristi geotermalnu energiju. To o tom da ne pričamo. Ali su retki gradovi koji će moći kompletno da se zadovolje potrebama, a cena koštanja eksploatacije je, kako bih rekao, vi plaćate samo onu struju za onu pumpu tamo cirkulacionu na bunaru i ništa više. Tako da ja jedva čekam proleće da dobijemo prve račune, mislim da će to biti neverovatno dobri podaci. Pomenuli ste Dom zdravlja, on je sledeći da se priključi. Postoje još objekata javne namene koji su u centru i koje bi mogli, ali postoji mesto za njih u projektu? Apsolutno. Dakle, ono što smo mi
kao nauka i struka dali, je da zapravo imamo potencijal za ceo grad. I sad je zapravo na rukovodstvu opštine, predsedniku, odbornicima, svima koji su u tom sistemu odlučivanja, da zapravo nam kažu šta žele prvo, drugo, treće. Ono što je ključno, na čemu ja insistiram, da ima energije za ceo grad. Kako će se sada to budžetski rešiti, šta je sledeće godine, šta je 2021. To je prosto sad već, kako bih rekao, tehnika koju sad na lokalu ćete vi odlučivati. Ono što je bio moj posao kao profesora je da zapravo reafirmišem i garantujem da ovo može da radi i jako sam zadovoljan. Da mislim da nema osobe koja nije zadovoljna, jer ovo nema nikakve veze ni sa politikom, ni sa čim. Ovo je na dobrobit svih, što kažem. Postoje neke dileme možda među građanima. Da li se na ovaj postojeći sistem mogu priključiti neka privatna pravna lica koja nisu predviđena? Apsolutno svi. Ono što sam ja takođe predložio rukovodstvu opštine je formiranje komunalnog preduzeća Toplane Bogatić ili kako god već zvali, koje će upravo gazdovati ovim resursom, kako u smislu održavanja i distribucije, tako i u smislu naplate sutra ako budu ka privatnim licima išla realizacija tih projekata i tako dalje. Tako da, apsolutno svi koji su zainteresovani mogu biti priključeni, jer kažem, mislim da smo mi već radili neke preliminarne procene za ceo grad, je otprilike oko 10 megavata još potrebno. Mi tu energiju imamo na BB2, a ovde imamo preostalo još 3 megavata, što je više nego dovoljno pokrije dom zdravlja i ostale objekte javne namene. Znači imamo sasvim dovoljno energije, sad je samo pitanje realizacije. Mi raspolažemo sa ukupnom količinom toplotne energije oko 15 megavata toplotne snage. To se posle pretvara u energiju. Ta količina može pokriti sve do sada što imamo, plus će ostati sasvim sigurno i za onu industrijsku zonu i za eventualno jakva park o kome se priča i nekom hotelu i tako dalje. Dakle, više nego dovoljno, jer upravo, kažem, ovaj sistem koji smo odabrali čuva resurs i za druge korisnike, a ne samo za ove koje smo koristili. Druga faza, pomenuli ste već malo pre, je toplifikacija domaćinstava. Šta je prvi korak, šta se prvo radi? Pa, kao i ovo, zapravo, dakle, izrada studije mogućnosti, da sagledamo šta je to i da formiramo koncept. Mi smo već predložili da se zapravo voda sa bunara BB2 dovede do ispred prvih kuća, gde će biti, to je prostor jednog hektara, ne treba više, gde će biti postrojenje geotoplane, a odatle ići u projektovanje sistema. Dakle, projektovanje toplane je isto kao i svako projektovanje toplane u Beogradu ili bilo kom gradu. Dakle, kada se završi to projektovanje, kreće realizacija, građevinska dozvola, sve kao i ovo. Dakle, ono što se mi nadamo da brzo uradimo su te pripremni dokumenti, projektna dokumentacija, a onda će opština sasvim sigurno. Ono što treba takođe tu reći je da ta faza projektovanja ne iziskuje neka sredstva i to je ono što opština lako može da uradi. Nakon ove prve pozitivne priče, jako je puno strana koje se javljaju sa nekim fondovima i subvencijama koje opština može dobiti. To je sad opet, kažem, deo koji nije vezan za nauku i struku, ali koliko ja čujem zaista i u vladi našoj Republike Srbije, od nadležnom ministarstvima, kao i u predpristupnim fondovima Evropske unije, jako puno postoji šema takozvanih predpristupnih šema koje možete da povučete u smislu aplikacije za bespovratne sredstva za korišćenje za ovo. Koliko je zahvalno prognozirati u kom periodu bi to moglo da se realizuje? Što se tiče dinamike, ja mislim da sledeće godine ne samo da projektovanje može biti završeno, već i faza dovođenja vode sa bunara BB2 do mesta za buduću toplanu, a onda u naredne 2 do 3 godine kompletna toplifikacija celog mesta. Tako da neki period, to naravno nije za 2 dana, ali period od 3 do 4 godine za takvu kapitalnu stvar je, ja mislim, izuzetno atraktivan. Poslali smo 20 litara iz bunara BB1.
Videli ste pumpu koja održava pritisak, videli ste cevovode i sada idemo redom, samo da se orijentišemo, ili tamo bunar? Da. Da, da. Dakle, odande idemo linearno i kačimo prvi, drugi, treći, do osmog objekta. Ovo konkretno je drugi objekat u nizu i ovo je škola. Ne, osnovna škola, a prvi je vrtić tamo. Prvi je vrtić, ono gde smo bili malo pre. To je tamo gde treba i crkvi da damo. Uzbud, uzbud je. Pa da ćemo crkvi. E, znači, ona fora, kako sam vam rekao, ne dajemo temperaturu, nego dajemo količinu vode. Ovde pogledate, evo stiže 72 stepena, dakle praktično je jedan stepen izgubio na 2,5 km. Dakle, one predizolovane cevi su neverovatne, neverovatne. Ja, one u Vranjskoj banji gubi na 300 metara 4 stepeni. Dakle, odabir materijala je strašno bitan, one predizolovane cevi su zapravo napravile celu priču. Ovo ovde je srce našeg sistema, ovo ovde što vidite, ovo saće, to je toplotni izmenjivač. Dakle, nikada naša voda ne ide u sistem, naša voda predaje toplotnu energiju. Kako predaje? Predaje pomoću visokoprovodnih metalnih nekih stvari. U konkretnom slučaju, ovo su takozvani pločasti izmenjivači. Vi ste ove visokoprovodne ploče, nekad je od titanijuma, nekad je od inog čelika, nekad je od običnog čelika, nekad je od vanadijuma. 1,8 bara, ona već ima svoj pritisak, je li tako, upravo zbog izolatora koji je kasnije rasteretio pritiske, ona pod pritiskom izlazi. Tamo na izmenjivaču je njihova potreba možda 2,5 bara. Nama ti pritisci su isti, mašincima čupaju kosu. A onda hidraši, mašinci, uzimaju ove površinske. 20,0 litara u sekundu. Tako pa redom svaki objekat dobija određenu količinu. U nastavku razgovaramo sa predsjednikom opštine Bogatić, Nenadom Beserovcem. Predsjedniče, kako sistem za sada funkcioniše, ima li nekih benefita, iako je kratak vremenski period od početka grejne sezone? Od početka grejne sezone funkcioniše, ajde da ne kažem baš perfektno, jer smo imali na početku, zaista dok je sistem pušten u rad, nekih nedoumica, pojavljivali se neki vazduh u pumpama, to su stručnjaci, automatičari i inženjer mašinske struke efikasno rešili isključivanjem gornjeg senzora na buferu na izvorištu, odnosno onom buretu u koje voda ide direktno iz bušotine. Sad imamo prirodni pritisak i ne dešavaju se više ti problemi, tako da što se toga tiče to smo rešili. Ono što je jedini problem do sad koji je evidentiran jesu ti neplanske ili planska isključenja električne energije, tako da ćemo u nekom narednom periodu morati zaštitimo naše podstanice, pre svega u vrtiću sa jednim automatskim agregatom, jer nije toliki problem kad nestane struje na izvorištu, onda voda ne ulazi u sistem i u tom periodu nema grejanja. Problem je ova podstanica u vrtiću, zato što pumpa kad ne radi, sva ta voda iz sistema se vraća, prelivna jama nije toliko velika primjesna tu količinu vode, pa smo imali par navrata izlivanje vode u samo dvorište vrtića, ali i to ćemo vrlo brzo i efikasno rešiti s tim automatski koji će se uključivati pri samom nestanku električne energije, a za sad sve ostalo, obzirom da nam se vremenske prilike služe, zaista nismo nikakav problem imali, čak naša zgrada opštine koja je energetski najneefikasnija, pa nemamo, i gde praktično u hodnicima i holovima nemamo uopšte grejna tela, pa ipak evo u kancelarijama možda i viša temperatura nego što je potrebna za normalno funkcionisanje. Tako da kažem, što se tiče ostalih objekata koji su mnogo energetski efikasniji, koji su zaštićeni i omotačem i stolarijom, tu tek problema nemamo i ja zaista sam izuzetno zadovoljan i nadam se, s obzirom da smo zaista bili svi onako pomalo
ne kažem skeptični, naravno, struka i nauka je dala svoju reč, ja sam tim ljudima verovao, ali bukvalno dok nešto ne isprobate, ipak je to, ajde da kažem, dugačak cevovod, posebno što imamo te mašinske u svim kotlarnicama, taj mašinski deo i te dve postajnice, stvarno smo im imalo onako bili radoznali kako će to sve da krene, jeste kao što rekao da temperatura spoljna nije očekivana za dosadašnji period zime, ali ja zaista ne sumnjam da i ako bude nekih zaista hladnih dana i da bude išlo veliki minus, vidjet ćemo kako će sad ponašati. Ono što svakako jeste dogovoreno sa ovim ljudima koji se brinu o funkcionisanju rada sistema, da se utvrde neka tri, s obzirom da smo mi to sve automatizovali, da naši automatičari iz Beograda praktično prate kompletan proces zagrevanja, dogovoreno da se urade tri režima rada za neke ove uslove kad je temperatura na plus 10, za neke kad je oko nule ispod ili iznad nule i kad ode malo u veći minus, pa ćemo vidjeti. Ali svakako naše sve kotlarnice su i dalje snabdevene tim derivatima na koji su se do sad grejale za rezervu ili ako bude trebalo za neko dogrevanje, tako da mislim da što se tiče ove grejne sezone nećemo imati nikakav problem. Od javnih ustanova ostala je još biblioteka, kulturni centar i možda najvažnije dom zdravlja. Ako se ne varam, postoji potencijal, odnosno kapacitet? Da, mi već radimo projekat što se tiče kulturno-obrazovnog centra koji nam je praktično na korak od kotlarnice javnog komunalnog preduzeća. Da li će to ići preko njihove kotlarnice, obzirom da ona zagreva i stanicu policije i zagreva ovo nekoliko ovih lokala koji se nalaze u skorom centru Bogatića, znači oni su njih, kao što je lokal Karavana i ova apoteka na samom uglu, koji su naravno i ranije tu toplotnu energiju dobijali iz javnog komunalnog preduzeća i koji normalno plaćaju po cenovniku koji je utvrđen i na koji je saglasnost dana Skupština opštine plaćaju tu toplotnu energiju. Što se tiče kulturnog centra, mislim da ćemo vrlo, vrlo brzo i lako rešiti. Biblioteka je malo problematičnija, s obzirom da znamo i to da je stara gradnja i da oni nemaju uopšte grejna tela, tako da ćemo vidjeti na koji način ćemo njih rešavati. Dom zdravlja smo planirali, naravno, da kažem, u ovoj drugoj fazi, prve faze da rešimo, s obzirom da u startu sa 55 stepeni, koliko nama sad ostaje energije na raspolaganju, kad obiđe sve ove javne ustanove, nismo mogli smeli da se usudimo, jer oni imaju visokotemperaturne sisteme radijatorske i pitanje je bilo, s obzirom da je površina preko 3000 kvadrata, da li bismo efikasno zagrejali kompletnu ustanovu. Toplota pumpa tu mnogo ne pomaže, jer ona je efikasna temperaturama ispred 15 stepeni, tako da sad tražimo model na koji način da sad dižemo, da radimo podno grejanje, dižemo svu ploču, to bi nas koštalo veoma skupo, da dižemo sve one ploče, ali možda sa nekim fenkoilovim radijatorima, možda je to i najpraktičnije i najefikasnije, jer bi u letnjem periodu mogli da služe za hlađanje prostora i to je nekako za sad neka ideja koje smo i varijanta koje smo najbliži, ali naravno opet kažem, struka i nauka će reći šta je to što i predložiti način i vrstu i projekat na koji način ćemo i to rešiti dom zdravlja, s obzirom da taj odvodni cevovod prolazi praktično pored samog glavne kapije doma zdravlja i ostavljen je naravno šaht i izvod da u nekom budućem periodu zagrejemo i njih. Već ste mi skoro odgovorili na pitanje da li je moguće, znači, da se na ovaj sistem već zakačio neko samo inicijativno, neko pravno lice ili... Ne može niko samo inicijativno da se prikači, jer ne može na daljinski da se prikači nikako, znači videli bi se valjda neke radovi da je se neko prikačio samo inicijativno, zaista je to mnogo ozbiljna priča da bi se tako neozbiljno komentarisalo, ali dobro, prva je ova godina, još je narod nepoverljiv, ja evo gledam iz priloga nekih vaših kolega koji sretu slučajne prolaznike na ulici, ljudi bi voleli da se to desi, ali čisto sumnjaju, pa dobro da kažem, mi smo pre 4-5 godina kad smo krenuli u realizaciju ovog projekta sumnjali i stvarno je delovalo onako bajkovito, ali evo na kraju imamo konkretne rezultate. Takođe, čujem sad od mojih kolega
pošto se krenula sezona slava, da se i to tamo komentariše, pa se priča o nekim problemima, pa se jednom zadimio dimnjak u javnom komunalnom preduzeću, pa jedno bila reakcija, šta se to dešava, se nešto pokvarilo, ali dobro, mi smo ti takav narod, malo iz radoznalosti, malo iz neznanja, pa damo sebi nekad i da komentarišemo i ono što ne bismo trebali i ne bismo ni smeli, ali ja ne zameram, naravno, kad s obzirom da su reakcije, ajde da kažem, iz okruženja, a i boga mi iz čitave Srbije, takve da se ljudi iz drugih opština, bili su predstavnici Vrbasa ovde na razgovor da vide kako smo mi to rešili, dobio sam poziv od predsednika Skupštine Medveđe koji takođe kaže imamo i mi neku cev i neku toplu vodu, ali sad vidim da je to neko radio nešto, evo naše komšije iz Vladimiraca mislim da su već ugovorile s obzirom da u Debrecu oni su isto davnih dana našli jednu bušotinu koja daje vodu, temperatura preko 60 stepeni, znači mislim da su već preko načelnika, preko načelnika okruga ugovorili sa profesorom Milanićem i njegovom ekipom da se iza njih odradi jedna studija i zaista taj potencijal koji Srbija ima zaista treba iskoristiti i ja se nadam da će mnogi opštine i gradovi koji raspolažu tim potencijalom krenuti našim stopama, a da se podsjetimo i da prilikom pregovora o pristupanju u Evropskoj uniji smo mi u obavezi da nekom narednom periodu pređemo bar najmanje 27% obnovljivih izvora energije, da pređemo na tu vrstu proizvodnje energije iz obnovljivih izvora i mislim da je ovo neki naš mali doprinos, ali ono što će možda biti veći doprinos jeste ta druga faza, pričali smo o drugoj fazi, prve faze, a sad već pričamo, odnosno mi smo već dan opšte najavili tu drugu fazu i zaista nije bio nikakav marketing, zaista postoje realne šanse i mogućnosti da mi čitav naselje Bogatić u nekom narednom periodu zagrejemo preko geotermalne energije. Mi smo već napravili prve korake proceduralne, znači dobili smo ministarstvo za rudarstvo i energetike rešenje o istražnom pravu na bušotini BB2. Sad radimo drugi korak, a to jeste izrada elaborata, odnosno overa rezervi. Treba nam sad godinu dana opet jednogodišnje merenje svakodnevno i temperature i pritiske nivoa vode, 4 velike analize, 4 godišnja doba, da bismo u nekom periodu pred komisijom ministarstva branili elaborat i onda u trećoj fazi dobili eksploatacijno pravo. Uporedo, u organizaciji našeg partnera i sa ovog prvog projekta kompanije RHU, čije sedište za jugoistočnu Evropu je smešteno u Beču, mi smo bili njihovi gosti i u okviru tog studijskog putovanja obišli geotoplanu koja je kao projekat prekogranične saradnje izgrađena između Nemačke i Austrije, izgrađena 2000. godine. Pripremni radovi i projektovanje trajalo kod njih malo više, oko 4 godine izgradnja, 3 godine. Mislim da će kod nas rokovi biti mnogo kraći i da će investicija biti mnogo jeftinija. Njih je koštala oko 24 miliona eura, ali oni su bušili dve bušotine, jedna eksploatacijana, druga upojna, gde oni iskorištenu vodu vraćaju pod pritiskom od 9 bara u tu upojnu bušotinu i naravno da bi se taj resurs dole u zemlji obnavljao. Međutim, oni da bi došli do temperature od 80 stepeni morali su obušiti na 1800 metara, kod nas je na 600 i nešto ova BB2, znači već imamo jednu bušotinu, znači i naša mreža procena je na osnovu ovoga što su već profesori i saradnici radili na terenu, a oni su brojali objekte, gledali kakva je njihova energetska efikasnost, koja je prosečna kvadratura i kolika je dužina naselja sa svih strana i procena je da nama neće trebati više od 20 km mreže i princip je praktično, mi smo to videli, ljudi koji su učestvovali od početka u projektu koji danas rade u toj toplani, kažu da su nam objasnili proces
proces rada, praktično svaka naša kotlarnica je mini geotoplana, jer potpuno isti sistem, znači voda geotermalna iz bušotine dolazi do izmenjivača, koji su naravno mnogo veći gabarita nego ovi naši, i pumpe ih posle guraju, kao što ove pumpe naše guraju u radijatorski ovaj sistem, tako te velike pumpe guraju u mrežu i oni imaju zaista pozitivno iskustvo, 80% energije dobijaju iz geotermala, 20% sad iz gasa, ranije dok nije prošao gasu dogrevali, tih 20% dobijali iz lož ulja, odnosno iz mazuta. Tako da u principu videli smo da ništa nije nešto što ne postoji na svetu, znači jednostavno u tim razvijenim društvima i zemljama ljudi su na vreme počeli da se bave i došli do rezultata, i mi se nadamo da u nekom periodu od 4-5 godina bismo mogli da imamo i izgrađenu geotoplanu koja ne zauzima uopšte mnogo prostora, oni su smešteni na manje i taj pogon i obe bušotine, i s obzirom da oni imaju u toj vodi i metana, pa moraju i da gazator su morali da instaliraju, da izdvajaju taj metan iz vode, ali eto, ljudi i to koriste, sagorevaju i dobijaju 100 kW i na taj način dodatnih za zagrevanje. Tako da kažem, ono i što je najvažnije, znači snabdevaju 860 kupaca u dva takva pogranična gradića, Braunau u Austriji i Simbach u Nemačkoj, i znači tu su i privatne kuće, privatna gazdinstva, ali i javne ustanove i privatni subjekti koji se već od 19 godina zagrevaju na taj način. Tako da mislim da je realno da u nekom narednom periodu, i da mislim da se čak i sredstva za finansiranje mogu mnogo lakše naći, jer pretpostavljate projekte će i iz naših fondova i iz međunarodnih da će se naći sredstva, a ako se i ne nađu iz tih fondova, uvek postoji opcija javnog privatnog partnerstva. Pretpostavljam da ti ljudi koji imaju sredstva na raspolaganju bi bili zainteresovani da ulože u ovakav vid projekta. Skrenut ćemo malo sa teme, mada je vodosnabdevanje, da kažem, usko i vezano, a postoji u okolnim selima gorući problem pijaće vode. Postoji li, odnosno, je li urađeno nešto na rešavanju tog problema? Pa mi smo još pre 2 godine, ja kažem, krenuli u rešavanje posle nekih, ajde, opet saveta i na kraju tih analiza koje smo 2014. vršili na terenu. Tad je najčistija voda bila praktično pored samog korita reke Drine, i procena je bila da će u starom rečnom koritu ta voda biti pronađena ispravna za budući taj seoski bunar, za naselje Crna Bara ili za grupu naselja, zavisi od potencijala na koji naiđemo. I posle te bušenja, te probne pizijometrijske bušotine, mi smo došli, nažalost, do loših rezultata, i preko 50% su nitrati bili na 25 metara, i onda smo uz konsultacije i sa ljudima iz Srbija voda, ali i sa ljudima sa Rudarskog fakulteta, koji se ne bave sad geotermijom, nego se bave jednostavno tim podzemnim vodama, došli do zaključka da ipak ne radimo to u nebranjenom delu, nego da to radimo u branjenom delu u selu, i posle zbog lakšeg projektovanja i same mreže i tih glavnih vodova i priključaka u domaćinstva, i bušena je nova istražna bušotina koja je na 90. metru pokazala izuzetne rezultate, praktično bez nitrata niti drugih nekih hemijskih štetnih elemenata. Zna arsen da bude problem na tim većim dubinama, jer smo ga našli i u arterskoj bušotini u Crnoj Bari, koja je u međuvremenu zatvorena, doduše ona je na 180. metru izbušena. Tako da mi već imamo ugovor potpisan sa kućom, javno komunalno preduzeće, naravno mi smo dobili subvenciju javno komunalno preduzeću kao lokalna samouprava, i oni imaju ta sredstva predviđena budžetom, i za ovu su imali i za ovu godinu. Međutim, s obzirom da nas je zamolio izvođač s kojim zaista imamo hidrogeocentar, koji je čak 2013. radio i sanaciju ove glave bušotine o kojoj smo malo pre pričali, BB1, i sa njim zaista imamo dobru saradnju, i na kraju izvodimo razvodove na izvorištu u Bogatiću, s obzirom da su mu većina zaposlenih
katolici i da ide ovaj katolički Božić da ipak radove odložimo za posle 15. januara, posle naše Srpske nove godine i mislim da ćemo već oko 20. januara, ako je ovaj dana krenuti sa radovima, znači što se tiče bušenja bunara i kasnije opremanja i da ćemo dobiti mogućnost i što se tiče količine vode i što se tiče ispravnosti vode da rešimo taj problem za tih nekoliko mesnih zajednica. Takođe, u jednom momentu smo vodili razgovore i sa gradom, odnosno predstavnicima grada Sremske Mitrovice i njihovim javnim preduzećem koji se bavi proizvodnjem vode, s obzirom da su oni došli do rubnih delova naše opštine i bio je nekakav plan da eventualno neka sela, a za sad bi to bilo vrlo izvesno, Banovo Polje, Gušti i Uzveće, da se napoje na njihove vodove, jer oni imaju i dovoljno količina i dovoljni pritisak, čak kako ljudi kažu, zbog pročišćavanja samog sistema, bilo bi dobro da, nadam se da ćemo posle sprovedene ankete, jer moramo biti malo tu oprezni, s obzirom su oni loše iskustvo imali u Ravnju, kad su doveli gradsku vodu, onda nisu imali pet ljudi zainteresovani da se priključe u startu, dok to još posle nije, naravno, se vršila stalna promocija, edukacija i priča ljudima, jednostavno da koliko je to za njih jeste će malo nešto više košta, ali da je za njih zdravo i pre svega za njihove pokolenja, tako da mislim da su sad malo popravili situaciju, ali ono što svakako mi planiramo jeste da sa ovoj bušotini, odnosno sa ovog bunara, kad ga opremimo iz Crne Bare u narednoj godini, krenemo u vodosnabdevanje, pre svega Crne Bare gde je situacija najlošija, ali onda je i Glogovca, Sovljaka, pa da vidimo šta ćemo raditi sa Banovim Poljem, da li ćemo ga priključiti na vodovod Mitrovački ili će biti potencijala da i Banovo Polje dobije vodu iz ovog našeg vodovoda. Što se tiče izvorišta Bogatić, tu zaista mi već poslednjih par godina imamo veći problem, jer nitrati progresivno napreduju i u ovim bunarima. Mi smo tu još takođe pre 2-3 godine uradili jednu istražnu bušotinu koja je na 60 i nešto metara došla do sloja vode i količine koja je izuzetno kvalitetna, gde nema, znači, gde je koncentracija nitrata nula. Ono što smo malo imali problem jesu imovinski odnosi, jer se naše izvorište vodilo tamo gde nam se nalazi izvorište. Republika Srbija je vlasnik tog zemljišta, ali je korisnik bio društveno preduzeće Prvi Maj, koji više odavno, ili Ogled, koji više odavno, ja mislim društveno preduzeće Ogled, koje više odavno ne postoji, koje je u stečaju privatizovano i mi smo ovih dana dobili od Trgovinskog suda iz Valjeva potvrdu da to preduzeće više ne postoji. Obratili smo se već Republičkoj direkciji za imovinu, očekujemo vrlo brz odgovor, jer smo već imali jedan pripremni sastanak kod pomoćnice direktora Republičke direkcije i njenih saradnika, tako da očekujemo vrlo brzo da oni korisništvo ili čak vlasništvo jedan kod jedan prenesu na opštinu, da bi se onda mogli kod naših urbanista dobijemo građevinsku dozvolu i da sredimo taj bunar u građevinskom smislu i da rešimo potencijalni problem, onaj u najavi koji imamo, da nam sutra nitrati probiju 50% i da jednostavno moramo zatvoriti gradski vodovod. Ja sam siguran da se to neće desiti, jer mi imamo tri bunara, doduše oni su na 28 metara, pa ćemo, znači, koristiti one koji daju da sad najbolje rezultate dok ovaj novi ne stavimo u funkciju, a planirano je sledeće godine se izvorište proširi i predviđena sredstva budžeta da se izvorište proširi za još dva nova bunara i da ove stare pošaljemo, što bih rekao, zasluženu penziju, a iz ovih novih da crpimo vodu koja će biti izuzetno kvaliteta. I onda samo, ako postoji mogućnost, što želim da najavim, mi smo imali jedan sastanak vezano i za vodosnabdevanje i za kanalizaciju, skoro na nivou Mačvanskog upravnog okruga. Gosti su nam bili ljudi iz Ministarstva zaštite životne sredine, konkretno državni sekretar Dragan Jeremić, koji je dobio zadatak ispred ministarstva da koordinira priču. Radi se o ogromnom velikom projektu, znači, koji će obuhvatiti opštine i sliva tri Morave i Drine. Mi pripadamo ovom drugom drinskom slivu
i tražili su od nas da svu dokumentaciju koju imamo, odnosno projekte, iako nisu više, s obzirom da se zakon o izgradnji i planiranju menjao više puta, i ako nisu, ako su zastarali, ali bilo kako je u formatu da ih imamo, da im ih u roku 3 dana dostavimo, jer to je neki projekat koji se realizuje sa kineskom državom i za koji će biti predviđeno 1,5 milijardi eura za sve ove opštine koje budu imale potrebu, pretpostavljam da mnoge imaju, ali sad od nivou dokumentacije zavisi, projekat je predviđen da se realizuje u narednih 5 godina, rečeno je da će prve 2-3 godine biti služiti da se ta dokumentacija dovede do nivoa za izdavanje građevinske dozvole, a u sledeće 2 godine se gradi. Mi već imamo jedan spreman projekat za izgradnju, to jeste projekat prve faze sekundarne mreže za kanalizaciju, za koju imamo izdatu građevinsku dozvolu. Ja mislim čak i danas da će biti raspisana, s obzirom da smo od Ministarstva zaštite života sredine dobili 10 miliona za projektovanje sistema za prečišćavanje otpadnih voda, mislim da je ta nabavka koliko danas biti raspisana i da ćemo mi negde u drugoj polovini godine, već tamo oko krajem 7. i 8. meseca, imati i taj projekat sa izdatom građevinskom dozvolu, tako da možemo mnogo brže da stanemo u red za finansiranje samih projekata, da ne čekamo tek 3 godine. Mi smo naravno dostavili i generalni projekat vodosnabdevanja i generalni projekat kanalizacije i izvode iz tih projekata za ono što nam je najbitnije, a to jeste ovaj kraj KAK vodosnabdevanje Badovinci, Klenje, Očage, tako da mislim da ćemo u nekom narednom periodu zaista, jer se najavljuje i taj veliki investicioni ciklus što se tiče države, i da ćemo zaista moći da se oslonimo ta neka sredstva, a tu je uključena i kancelarija, ispred kancelarije direktor Marko Blagojević koji koordinira ovaj projekat o kome sam pričao, ispred kabineta predsednika države je njegov šef kabineta Ivica Kojić zadužen, tako da se nadam da i dobro je da su te naše institucije počele da koordiniraju, jer Vladina kancelarija za javna ulaganja je već raspisala 2 konkursa za vodosnabdevanje i kanalizaciju takođe, i da se ne bi ti projekti nalazili na više mesta, da ne kažem žargonski sudarali, dobro je što je uspostavljena ta koordinacija. Mi naravno da već konkurišemo i za te projekte kod Vladine kancelarije. Što tiče vodosnabdevanja, tu će biti zamenjena kompletna mreža, naravno da i tu moramo raditi automatizaciju, jer to uslov i prvi korak da bismo uopšte ušli u izbor za finansiranje, jer ti stranci, odnosno Evropska investiciona banka koja daje sredstva, želi da vidi konkretne benefite, odnosno uštede, jer naš procena je da mnogo, mnogo nama proizvedene vode odlazi zato što je odlazi u zemlju, zato što su stare cevi, imamo još na nekim područjima i azbestne cevi, i sad smo deo menjali kad smo radili ovaj trotuar u Mije Jovanović, pa iskoristili priliku kad se već kopa da zamenimo deo mreže. I ono što je nama rečeno, da će opštine moći da dobiju do 2 miliona eura preko kancelarije i za kanalizaciju i za vodosnabdevanje. Mi smo, što se tiče vodosnabdevanja, ušli u tu treću završnu fazu projektovanja. Analizu postojećeg stanja smo davno odradili. Tu prvu fazu automatizacije, odnosno tih skada i tih automatskih praćenja takođe. Znači, ušli smo u treću fazu projektovanja i ja očekujem da možda već i u toku naredne godine krenemo sa tom realizacijom. Ono što me posebno raduje, da mi je rečeno da sve radove koje može da obavlja naše javno komunalno preduzeće bez javne nabavke ćemo moći da angažujemo naše javno komunalno preduzeće za one radove za koje oni nisu stručni, pre svega mislim na građevinske, ćemo angažovati građevinsku firmu, ali se nadam da će bar pola od ovih para, ako ne više, otići u naše preduzeće, što će značiti i dobar poslovni rezultat preduzeća, a i da ćemo možda zaposliti neke ljude nove koji će raditi na tom projektu. Predsedniče, hvala na razgovoru, a vama hvala na pažnju.